Meni ovaj projekat mnogo znači jer mi je mnogo olakšao da pripremam hranu za svoje životinje. Glavni problem u Srbiji je zastarila mehanizacija, što Fondacija Ana i Vlade Divac to upravo omogućavaju s novim mašinama. Ova donacija puno znači za nas mlade koji želimo da ostanemo na selu i razvijamo poljoprivredna gazdinstva. Pčelarstvo sam odlučio da se bavim krajem druge godine, aktivnije da počnem se bavim time, ali sticam okolnosti i nisam preduzeo ništa povodom toga. Ukazala se prilika da putem Fondacije Ani Vlade Divac možemo da dobijemo materijalnu pomoć. Dobio sam 20 dB košnica, vrtaljku sa mesom za 6 ramova i opremu pratit ću koji još. Ja sam Sadar Živković iz Fondacije Vlade Divac, dobio sam 9 mladih jagnjića za priplod. Porodica se bavi ovčarstvom i ratarstvom i planiram da nastavim da radim sa porodicom poljoprivredu. Mi smo čuli u školi da ta fondacija raspisuje konkurs i ja sam se prijavila za taj konkurs. Moj biznis plan je bio plastenik, da se bavim plasteničkom proizvodnjom, povrća i rasada, i želela bih da se zahvalim fondaciji što mi je omogućila da se moj plan ostvari. Pa za konkurs sam saznao, došao sam na čas i profesorka mi je rekla da ima sad konkurs investicija Ana Vlada Divac, i ja sam tu pričao s mojima i oni su mi rekli kao da što ja ne mogu da učestvujem u tom konkursu. Krenuo sam da radim, da pomažem mojima, dobio sam nešto prvi put u svom životu. Planiram da proširim svoje pčelarsko društvo i da nastavim dedinim stopama, pošto sam sve uzela njega i dalje se učim. Nadam se da do sledećeg godine barem da imam 40-50 komada i da proširim svoju proizvodnju meda. Zahvalila bi se Fondaciji Ani Vlade Divac što su učestvovali u projektu za mlade poljoprivrednike, i nadam se da će još ovakvih projekta biti u našem kraju.